Večera su dodeljene nagrade 34. Beogradske nedelje mode koja je bila održana 25. oktobra do 1. novembra. I ove godine dodeljena je nagrada koja nosi ime rano preminulog kreatora Borisa Nikolića koji je bio i stilista televizije B92. Naša kuća svake godine na nedelji mode dodeljuje nagradu mladom kreatoru ili grupi kreatora koji dobijena sredstva mogu da ulože u novu kolekciju. A Belgrade Fashion Week obezbeđuje reviju na sledećoj modnoj manifestaciji. Brand klasa je ovogodišnji laureat iza kog stoji 10 mladih dizajnerki sa fakulteta primenjenih umetnosti sa klase savremeno odevanje i kostim. Oni su ove godine prikazali 10 silueta izdvojenih iz svoje nove kolekcije. Pre svega meni je jako drago da nagrada Boris Nikolić živi svih ovih godina i da nas podseća na sjajnu karijeru koju Boris Nikolić imao u saradnji sa nama svih tih godina i što možemo da dodelimo nekom novom dizajneru koji će slediti njegov duh. Ovog puta smo se fokusirale na, pored odeće koja je primarna, trudile smo se da obogatimo to i nekim pratećim programom, što su cipele, dodatni asesuari i radimo mušku i žensku odeću i trudile smo se da prvenstveno bude akcenat na nekim kolorima i na svedenim jednostavnim, faktički jako komercijalnim komadima koji ipak imaju naš neki autorski pečat. Bilo je puno ljudi koji su izlagali na Fashion Weeku i imali su i revi, mi smo učestvovali na vinjetama, tako da smo stvarno bile prijatno iznenađene i evo, to je onako jedan baš lep podstrek za dalji rad i eto, to je to, mnogo hvala.